odmolila da budeš sa mnom s lisicama. Kako da nisi? To si ti radio. Ajde, ko da te ne znam. Ne. Ko da te ne znam, Boga moliš da... Ajde, ajde. Ajde, uslišile ti se želje. Sjedi slobodno. Dobar večer, drvo. Zdravo, Filipe. Zdravo, Aleksandra. Ćao, drvenče. Kako se osjećate povodom sudbinskih lisica kojima ćete uskoro biti vezani? Ovo je mokro. Pa ja zanimljivo. Zanimljivo, volim zadatke. Znaš da drvo volim zadatke, da mi je ovako onako dosadno pun sa energije, tako da... Eto, meni zanimljivo, samo Boga molim drvo da večeras isto bude malo i alkohola, da bude dobra žurka, da bude zezanja. I to je u principu to, čekam da dođu lisice. Kada dođu lisice idemo se tuširati, spremati, lagano malo odspavati, odrijemati, spremiti se za žurku i to ti to. Pa drvo, ja sam kako oduševljena. Da ti kažem, nisam oduševljena, Boga nešto. Boga je molila da budemo ne, zajedno. Ne, ne, ne. Pretpostavljala sam da ćemo biti Filip i ja spojeni od strane gledalaca, ali prihvatit ću ovaj zadatak onako kako dolikuje, odradit ću ga onako kako treba. Ne smeta mi, Filip nije neko ko mi smeta, ali dobro. Mislim da je mnogo biti 24 sata pored njega, ali dobro, šta da radim. Ona bi, ako može, dan da traje 27 da bude pored mene. Ako možeš drvo, ako imaš kakvu kombinaciju da prodružiš, da... Lepo se smeješ na sve ovo, Aleksandra. A šta da kažem, ja se uvijek njemu smijem, on je duhovit čovjek, stvarno, to je neosporno. U redu, sada je vreme da čujem tvoju Filipe i tvoju Aleksandra želju. Kako želju? Samo imajte na umu da želje moraju biti realne i ostvarive u okviru uslova u kojima živite. Koju ćemo želju? A? Pa... Koja je realna? To mora da bude zajednička želja. Pa zajednička želja, nešto ako... Svako svoju želju. E! A svako svoju? Svako svoju želju. Top. Ajde, koju ćeš ti? Ne, ajde ti. Pa evo, drvo, meni bi bila želja ako je u okviru zadruge. Je li u okviru samo zadruge? Tako je. Pa ja sam jednostavan što se tiče tih želja. Meni je onako najbolje bi mi bilo želja koju mogu zamisliti ovdje u zadruzi. To je da... dobijemo ja i Aleksandra da gledamo neki film na Rajskom ostrvu ili u diskoteci, još bi bilo bolje na Rajskom ostrvu, samo da su ugašena svitla i da je onako televizor veliki i da dobijemo film da bude, recimo, da ne bude neki bezvezan film, ono da bude... Da ne bude bezvezan, nego ljubavni, pretpostavljam. A ne ljubavni! Mora baš biti neki ljubavni. Može onaj sa Johnny Deppom i Penelope Cruz, Blow se zove, ili... Da, može, da, bravo, to može to, film. Može taj film. Da. Blow sa Penelope Cruz i Johnny Deppom, može neki Goodfellas, nešto ono. I tu da bude, kaži, dodaj tu još... Da, i da imamo neku večeru, ovo, ono neko zezanje, samo da je ugašeno svitlo, da nije ono, gledaš film, a oni reflektori, ono, da nismo ko u grow boxu. Da je ono, da je zagašeno svitlo i da je TV i da imamo neku večeru i to i da gledamo tako neki ono dobar, zanimljiv film. Može neki Scarface, nešto. Šalim se, može taj Blow, Johnny Depp i Penelope Cruz. Eto, to ti hoćeš. Malo i bacaš na Penelope. Pa da. Lepše sam od nje. Šalim se. Ja bih voljela, eto, drvo... meni se sviđa ovaj Filipov zadatak. Eto, drago mi je što je to poželao. Ja bih želela, na primjer, ne znam sad koliko je to moguće da dođe... Da vam donesu dva krosera ovdje. Ne, ja bih voljela da dođe moj frizer Boris. I da me malo sredi. Kako Boris zajedničku želju. Za želi za nas oba i kakav Boris. Nije zajednička želja. A nije zajednička? Ne. Pa dobro, što sam ja onda zajednička? Pa dobro, nema veze, ti si... Dobro, ajde. Ja bih voljela da dođe Boris, eto, da mi sredi malo frizuricu. I eto, da sredi malo i Filipa tu, ne znam. A ne mora mene, dobar sam.
pošto to je moj partner sad. Šalim se, može Bora. Dođi, Bora. Jel može to drvo? Može, Bora sam tamo s harmonikom, s to Borisa. U redu. Još je važno da vam kažem da želje koje ste sada rekli morate doživjeti kao sudbinske tajne i o njima ne smete govoriti apsolutno nikome. Dogovoreno. Zamisli, a kad bi kino dobili pravo sinestar? A nema veze, može to nanaći samo ugašeno svjetlo TV, ono večerica. Kako bi bilo TV, super ono, kad bi mogli da odemo stvarno negdje u bioskop? To bi orilo. Jao, ali dobro, može i rajsko samo ugašeno da se... Da li si ti to, Aleksandra, odustala od frizera? Nisam drvo. Ne mogu. Neka bude frizer, a ovo može biti na rajskom. Evo, ovo može biti na rajskom, ali Boris izvedivo. Da dođe, molim te, drvence. Ali samo da bude ono svjetla, ono romantično, da bude ugašena svjetla, televizor, večera, ovo ono, da bude ono baš pravi ambijent, ko da sam ju ono zvao na gajbu da dođe, i onako ugašeno svjetlo, večera, televizor, film i taj blues, Johnny Deppom i Penelope Cruz, i baš ono moćan. Baš i neko vino. Da, bjelo da, vino. Da. Može i crno i bijelo. Da. Crno-bijeli svijet. I tipa Mac. Znači, šta god, ako ima vina, ne treba ništa ni za jest. A ono drvo što pripremiš, da, dobro. Da, drvo to zna najbolje. Kad bi bio taj film i to sve takav ambijent. Meni je drago što se Aleksandri baš dopada tvoja želja. Da. Može jedna i slika drvo od tebe, ono. Dobro, Filipe. Lepo izgledate na ovoj fotografiji. Mogu misliti. Da ne kažem sudbinskoj. Da. Sudbina je gorka. U redu. Podsećam vas da nikome ne smete pričati o svojim željama. Naravno. Nećemo. Hvala vam sada. Hvala tebi, drvence. Ne trebamo nikakvu pjesmu da kažemo, drvo. Hajde da čujem. Nešto mi Zola rekao, pjesme da se kažu. Ono, zajednička, jel, pjesma? Hajde da čujem zajedničku pjesmu. Hoćeš nešto... A ja volim one tužne pjesme, ne znam sad. Volim Olivera Dragojevića i takve stvari. Ti to ne voliš. Dragojevića, Olivera. Pa, ajde, nećemo sad baš Olivera stavit, ali... Koju ćeš? Stavit ćemo, neka bude... Ajde, koju? Ili hoćeš neku stranu? Stranu? Da. Može strana pjesma. Neka bude Nelly i Kelly Dilema. To sam slušao kao klinac još osoba. To je top stvar. Neću tu pesmu, ne znam. Dobro, tu onda neka ne. Bude Stani, ovako. Nek bude... Hoćeš... Kad se neko mrzi kao... Ne, to ti je pesma. Male da je ljubav. Tvoje devojke i njenog bivšeg. Ko je moje djevojke i njenog bivšeg? Milice i Marka. Jel? Da, to ti je njihova pesma. Ma da, nisam znao. Evo to vidiš, sad neš. Ajde, neka bude... Čekaj. A Sašu Kovačevića voliš? Više Peđo Jovanovića. Peđo Jovanović? Sam dobro rekao. neka bude... Aco Pejović. Može Aco Pejović. Koju ćemo? Ajde, kaži neku. Ja volim sve njegove pesme. Ja isto. A neće... Dobro, nećemo, ajde. Stani. Samo malo. Neka bude pjesma... Neka bude Daleka obala, noć je prekrasna. A, bravo, može. Ja moram da ti kažem, ja sam tu pesmu tražila kad je bila ovdje nedelje i kako znaš ti to. Noć je prekrasna, Daleka obala. U redu. Hvala, drvo. Sve smo se dogovorili. Jesmo, drvence. Da.
Kad ću drva lisice da znam da, da idem malo odspavat, ništa nisam spavao. Polako, Filipe. Dobro. Budi strpljiv. Mogu naći malo... Nisam to rekao. Nije žurno. Kažem da budeš strpljiv. Može drvo, može. I ne zaboravite, želje ne sme saznati niko. Okej, okay, drvence. Evo, pozdravljam vas sada. Ćao, drvo. E, biće a kako znaš ti za to? To je moja pjesma. A kako znaš ti za to da sam ja tražila? Dobro ćemo biti, dobro ćemo se slagati, drvo. Ajde. Čuješ? Što ti? Kaži, kako znaš ti za to? Što mi? A kako znaš? Za šta kako znaš? Za to. Ko je? Za tu pesmu da sam tražila.